Я пошу саме дочу за вам сім Ярина Майвіка. Тут варіант сам за нам дає. Я не сам хотіла до снім, то іде було ужас. Шалим се мало. Не, сварно, не сам хотіла, яр некако ми било чудно мало. Па сам хотіла сам вам показати, на чита сам ставила. І сам ставила пудер і... Чи, сам пудер. Ні, румена. Ні, то не вставити. Pa da počnemo na usnama, na ustama. Ustama, bože. Na ustama sam stavila prvo ovo labelo, koje se vidjela već onako u onom, mislim da favoriti za 2014. Ne, tako nešto. Dakle, ovo labelo, od koliko se, ne možda se je malo. Ja onda sam preko toga stavila 10 termin. Ovaj, ću mi to pokazati kako on izgleda. Znači ovako izgleda. I jako je lep. Tako. Znači ovako. Ovako. Stvarno je perfektan. I ovo je ono opet. Na očima, kao što možete znači vidjeti, to je moja kutela. Sam stavim. Prvo sam stavila i od ovih sam stavila ovu belu. Znači ovo. Stavila sam je samo najmanje tu. I to je to. Znači to. I onda sam koristila ove. Nama su četiri. Ove. Ovu paletu. Stavila sam ovu u uglove. Znači u uglove. I to je bilo to što sam stavila. E onda, što sam se htjela da kažem da, na noktima sam stavila, dugomila sam se, da li da stavim ovaj ili da li da stavim ovaj. Sada da se na ovom ništa ne vidi, stavila sam ovaj. Ovo je nešto tamno zeleno, imam ga trenutno na rukama. Ovako. Tamno zeleno, ali ga stvarno ovaj. I to je to što se tiče ovog make-upa. Ovo je bio jedan, ono sam kratak video. Tako da, novi video očekajte na No Mirror Make-up Challenge. Tako da, ili vlog, ili nešto tako. Pa se vidimo u nekom drugom videu. Hvala vam puno i ćao!